Evo sad kad smo se vratili s placa i prije nego kad počnemo raditi tvoju čuvenu šalšu, čula sam da voliš Trst. Pa, obožavam. E, da. Super. Onda zapravo... Voliš me na tramecine nekada. Volim te na tramecine i na aperitivo. Odlično, Marta, to je za početak. Da, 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 tako da se malo fino opustimo i da imamo neki za prigrist i onda idemo raditi. Onda idemo raditi. Može? Baš, super. Da li ovaj aperitivo ide uz posebno jelo neko ili ide u sve? On je aperitivo, znači prije jela ozbiljnih, da, a uz ove nekakve zalogaje. Aha, manje zalogaje. Da. Aperitivo inače nastao u Torinu prije 200 godina i zapravo se za inicijalni aperitivo se radi, odnosno pio se vermut. Radili su kao fortificirano vino i onda su ga aromatizirali sa lokalnim travama i to je zapravo kao ono nekakva torineška tradicija. Zato su nam ovoga odali. Odali da, da. Timijan kao mala tajna. Čim, baš mi je drago. Bog i meni. Za naš pilot. Ajmo za naš pilot, projekat. Nadam se da nećemo flopat. Da čujem recept za tu čuvenu šalšu, baš me zanima. Pa znaš šta, vrlo je jednostavan i užasno je brz. Pa to je i najvažnije. To je najvažnije, da. Negdje u Belgiji kad smo živjeli sam čula za taj recept i usvojila sam ga jedino tako pas. Ovaj šalsu radim. I postoje tvoj. I postoje moj, da, tako da, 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 da mislim, može biti recepti. Da. Treba nam paradajz friški, češnjak, kapula, ačeto, maslinovo, bosiljak točno, sol, papar, zapeći sve zajedno, poslije izmiksati. Super! To. Užasno jednostavno, tako da nisam neka gola kuharica. Ali te najjednostavnije stvari su uvijek zapravo i najbolje. Tako da, evo, baš sve sam. Ajmo započeti. Jako lijepo mirišu da, za... Da, baš miriše da. Inače, u zadnje vrijeme što nam se nudi nije nešto mirišljavo. To najviše na ljeti u Dalmaciji mogu naći da. I ok, tu kod nas na Dolcu. Sad uzimamo češnjak ne, i ovaj peteljku mičemo i ostavljamo češnjak u ovakvom obliku. Da, da otvorimo da se on sam u sebi ovaj, skuha, da se ne zapeče, već da, da se omekša. Još kapula? Da, sad ide kapula, da. Stavit ćemo tri glavice, isto nek ostane u svojoj ljušturi, samo ćemo ga prelomiti. Ovo je stvarno super, da, brzinski. Sada preko toga ide maslinovo, da. Pardon, i šećer mi fali. Sad ide aceto balsamico preko. Da. Što bolje. To fina čalša. Da, ja obožavam. Tako. Sad bi stavila soli gore. Čak su mi zapravo jedna frendica koja se ozbiljno bavi kuhanjem. Njena mala tajna je vanil šećer. Ozbiljno, i daje tu neku onak, da, nekakvu dubinu. Ne osjeti se zapravo, nije slatko i nije po vanili. Nego jednostavno samo istakne ovoga, tak da... Ono što sad trebamo, trebamo to staviti u pečnicu i čekati da se on, da se paradajz otopi i da se opusti. Radimo tunu, ti ćeš preuzeti polovicu tune. Hoću. I radiš... Ja radim seviče, okay. Jednu onak sirovu varijantu. Točno, ja radim grilanu tunu, vrlo jednostavno. Super. Isto. Ono što je jako važno da je jednostavno. Jednostavno. Uz to prilog... Ja ću napraviti. Ajde, salatu od koromača. Može? Odlično, obožavam. Da, super, može. Odlično. Ja inače sve kuham na maslinu, ne znam kako ti. Ja isto. Zapravo, maslinovo kombiniram sa... Ponekad i putar. Putar uvijek, da. I novo otkriće mi je ulje od sjemenke grožđa. To ću ti da probaš. Da, to nisam probala, da. Kaka ti fora. Znači stavim med. Odličan accent. Pa s medom je pa... Da, s medom je i on. Aha. Odlično. Kada odaberem da želim imati riblji meni, stavim tunu isključivo zato što me jako me zasiti i ne osjećam brzo glad je, kao nakon da, da. Neke ribe. Bijele ribe. Nakon da, da, da. Bijele ribe, da. A kaj ti klinci vole jest? Moji klinci vole, moraju voljeti sve. Da. Kad se nađete ovoga, kad se nađeš s frendicama koji isto tako imaju klince i to ko kuha?
I ko najbolje kuha? Pa da sad, ko najbolje kuha, to se, znaš, moja djeca će reći da to ja radim. Pa naravno. Nekako se izorganiziramo da sve... Svi kuhaju. Sve, da, pa da sve radimo. Najljepše. I sve pomalo radimo, ali je već problem ko posle čisti. To vidim da bi mogao biti veći problem, da. Ja vidim da si ti uredna u kuhinji, ja kad kuham, znači moja kuhinja je koma. Pa, znaš kaj? Nemam naviku, znaš, kako nešto napravim odmah spremat, nego sve imam veliku plohu i sve ostavljam na njoj i onda u stvari kad svi počinju jesti, ja tek idem čistiti kuhinju jer ne mogu si jesti dok mi je neuredno. Da, nije bolest sve kaj boli, da, znam. Nije, da, to. Znaš kaj, trudim se kao spremati odmah iza sebe jer mi je tako jednostavnije, mm-hmm. a i ak si ograničen prostorom, onda je to ono nužno, tak da... Dobro, kod meni, a ja to zovem kreativni nered, pa onda mi kao jednostavnije. Znači, narezala sam i na kockice, narezala sam luk, ocijedila znači limun i limetu, malo korice od limete, mm-hmm. stavit ću malo paradajza i ostavit ću malo da odstoji i za kraj, kad će biti gotovo, samo malo korijandera. Savršeno. Onak, light. Da, odlično. Da. Možemo staviti malo avokada, isto da. Će biti fino, ali to na kraju. Probavaš jednostavno, to je na taj način. Ja se najedeš tako, ja da, pa, tako pojedem ručak u stvari. Šta ste jeli, gdje ste bili? U kuhinji. U kuhinji isto ječi. Kak ju voliš? Voliš ju da je u sredini roza? Da, ili... ne volim je presušiti. Da, da. Isto. Znači, stvarno gunđam da želim doma imat roštilj mini, jer kad sam radila ovaj kuhinju, to mi nije bio prioritet. Kako se to promijeni u životu? Prije 18 godina. I užasno mi fali roštilj i mislim da je sve ukusnije kad u stvari nas tako je. Da, je istina. Radiš salatu ili tako? Aha, evo ga. Koromač, malo kapara, limunov sok, cvijet soli, maslinovo ulje i malo parmiđana gore. Ja je prelijevam sa umakom našim. Super, izgleda top. Što ukusna je, ne izgleda top. Masterchef bi me izbacio uopće iz zgrade gdje se snima. Ali čuj, jestivo je. Tako da mi nećemo našem jelu puno pričati, mi ćemo se lijepo pojest, popit. Mati će nam praviti još nešto da popijemo. Da. Roze, jedan. Može. To je sad sve spečeno, znači sve na jednom mjestu, staviš u teču i izblendaš. Da, izblendaš. Ja ga ne gulim, paradajz stavim cijeli. Ti mogu jakaj pomoći? Pa znaš šta, ajde ti sad je paradajze, ja ću češnjake. Odlično. Mate više nije uključen u naše kuhanje jer se najo. Što ti taj trenutak? Više nema potrebe. Svi su uključeni dok su gladni. Pardon. To je šalša koju zapravo ti možeš, ako ju ne potrošiš cijelu, i smrznut i... Da, ja je zaledim ako me ostane. To, i znaš šta će ti biti najzgodnije, mogu ti. Da, preopćem. Pravo seljački. To. Ili možda solim? Ne, ima mi čak i tako i solinom. Papra, može papra, jel? Da.